Osnivač Vagnera ispričao je hronologiju i pozadinu događaja pobunjenog Marša pravde. Takođe odgovorio je na brojna pitanja medija u vezi sa nedavnim događajima, prenosi Prigožinova pres služba. Formalni razlog su bile intrige koje su dovele do raspuštanja Vagnera 1. jula, rekao je Prigožin. Svrha kampanje je bila da se spreči uništavanje Vagnera i da se privedu pravdi lica koji su u svojim nestručnim postupanjem napravila ogroman broj grešaka tokom vojne odbrane. Uverava da je ČVK krenuo u marš da demonstrira protest, a ne da ruši vladu. Prešli smo 700 km za dan, nijedan vojnik na zemlji nije stradao. Žalimo što smo bili primorani da udarimo na vazdušna sredstva, ali su oni bacali bombe i udarali po nama. Kada se prvi jurišni odred približio Moskvi, postalo je očigledno da će biti proliveno mnogo krvi, pa smo smatrali da je dovoljno demonstriranje onoga što želimo da uradimo, o tome zašto se ČVK okrenuo. Lukašenko je pružio ruku i ponudio da se pronađe rešenje. Kolone su se okrenule i otišle u talijanske logore. Marš pravde je pokazao mnoge stvari o kojima smo ranije pričali. Najozbiljniji bezbednostni problemi u zemlji. Blokirali smo sve vojne jedinice i aerodrome koji su nam bili na putu. Za 24 sata prešli smo rastojanje od mesta lansiranja ruskih trupa 24. februara u Kijev, a sa iste tačke na Užgorod. Da je akcija 24. februara izvodila jedinica po stepenu obučenosti, poput Vagnera, specijalna operacija bi možda trajala i dan. Jasno je da je bilo i drugih problema, ali smo pokazali nivo organizovanosti koju ruska vojska mora da usvoji.